Na kraju da rezimiramo, vi čekate Grka da dođe, vidjet ćemo šta ćete dogovoriti. Vrata ste otvarali mnoga, tu su u igri i koridori i aktor, inspekcije postoje. Najveći problem je što se prebacuje odgovornost sa jedne kancelarije na druge, sa treće. U principu ja kao jedinka moram da otvaram vrata čak do Beograda. Pomoć od lokalne samouprave nemamo nikakve, inspekcije ne rade svoj posao. I u principu oni rade, lome, prave štetu ljudima, zatrpaju to mašine. Onaj put od ranije što ste negodovali, šta je bilo s njime, smo sredili? Ništa nije urađeno, bilo je obećano gore da će oni da saniraju tih 10 metara kanalizacije i vodovod koje 10-15 puta do sad nam troše teške građevinske mašine. Čak kad su povukli mašine, došlo je do psovanja od strane šefova mene i uznemiravanja i to je ostalo. A ove kuće gore, one imaju i druge probleme, ne samo kanalizacija? Pa uglavnom to je, ima senzori tu postavljeni, merni instrumenti koliko znam su 1. maj i 9 cm je celo brdo krenulo zbog eksplozija tu, miniranja. Oni sad rade ovo obezbeđanje tamo? Da, sad rade, tu je čak i dalekovodi, 3 visokonaponska dalekovoda su bili krenula zbog tog klizišta. A još pre početka radova tamo 2006. godine sam podneo zahtev da to samo rade mašine bez ikakvih eksplozija. Smo imali prvo problema sa eksplozivom, to su bile eksplozije da su čaše čak iz vitrina ispadale, totalno uznemirenje ljudi, kuće su bile ispucale, napravili smo 7 kolektivnih tužbi protiv firme, slali su me aktor, slali su me u Delta Generali jer on je osiguravajuća kuća za takve vanredne štete. U principu mečka meče ne davi, narod što povuko, kuće su im popucale, kanalizacije, vodovodi, sve to pod milim Bogom. A hoće li ovo što rade da pomogne, vidite oni sad? Pa ja to mislim da će da pomogne kao u Grdelicu. 1, 2, 3, 5 puta dok se to sluče i onda vidjet ćemo. Jer tu je problem i ima gore jedna planinska rečica koju su oni svojim radovima skrenuli. Ona je tekla dole, sad ona teče ovamo i tu napaja ovu zemlju i normalno da će da izazove klizište. Pa neće li ovde da izađe sad kroz taj kanal? E pa ne znam za taj kanal, da li je za tu rečicu ili nešto drugo rade.